Idemo mi na našu temu. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak je od juče u Prištini na sastanku sa zamenikom kosovskog premijera Besnikom Bisljimijem poručio je da bi trebalo implementirati sporazum o putu ka normalizaciji bez odlaganja ili preduslova. Portparol Evropske unije Peter Stano kaže da će Lajčak putovati i u Beograd i razgovarati o narednim koracima, međutim bez preciziranja kada. Da li i ova izjava ukazuje da bi rešavanje pitanja Kosova moglo da bude zamrznuto tokom izborne kampanje u Srbiji? O tome danas razgovaram sa Đorđem Vukadinovićem. On je urednik Nove srpske političke misli. Putem online veze večeras je sa nama i Slaviša Ristić, narodni poslanik iz Zubinog potoka. Dobroveče, gospodine Ristiću. Hvala što nam se uključujete u emisiju. Dobroveče. Dobro večer i vama, gospodine Vukadinoviću. Hvala što ste došli. I sad vas bih najpre pitala. Sećamo se svi dobro one izjave, ja mislim da je jun mesec bio ove godine kada je bilo rečeno da kosovsko pitanje mora da se reši, je li tako? U ovoj godini, zato što ta sledeća, 2024. godina, biće opterećena izborima u Evropskoj uniji, američkim izborima i neće biti u fokusu. Međutim, jasno nam je negde da će se o Kosovu i tekako pričati. Međutim, da li je vaš utisak da zbog izborne kampanje će time međunarodni emisari u ovom periodu izbeći Beograd? Ne mislim da će izbeći, ali mislim, slažem se sa ovom procenom da će biti relativno zamrznuta ta priča o rešavanju, a pogotovo o nekom potpisivanju bilo čega u vezi sa Kosovom tokom ove kampanje. Nažalost, a to kolega Ristić bolje zna, neće sama kriza biti zamrznuta. Kamo sreće da i kriza bude zamrznuta, ona nije zamrznuta. Ona nekada tinja, nekada bukti, ali evo sada u ovih dana obeležavamo, ne mogu reći slavimo, nego se obeležava godinu dana od izlaska institucija, Srba iz institucija na severu ovih prištinskih i godinu dana katastrofalnih posledica te katastrofalne odluke. Dakle, odluka je bila katastrofalna i kada su ih uterivali u te institucije i bez obzira što se predstavnici vlasti sada prave kao da oni nemaju veze ni s jednim ni sa drugim. I gospodin Vučić i svi okolo, ili tako, i ispod, kao da oni ni luk jeli, ni luk mirisali, kao to je njihova dobrovoljna, ono, svojevoljna odluka. Ja tvrdim, a i gospodin Ristić to dobro zna, nije bila dobrovoljna ni svojevoljna ni kada su ulazili, kad su uterivani na jedan brutalan način pre davnih 10 godina, bukvalno ove dane pre 10 godina su uterivani u te institucije, terani da izađu na izbore, a onda su izvedeni ili podržani u odluci da izađu iz tih institucija. I znači, mi se sad živimo te katastrofalne posledice, te katastrofalne odluke. I u nekoj emisiji, kad sam ja sagovornika bliskog vlasti ili SNS-u, pitao, odnosno rekao mu to, on kaže, pa to oni slobodni ljudi, to je njihova odluka svojevoj. Znači, jedno pranje ruku, ružno, ogavno pranje ruku od strane vlasti za posljedice njihove politike Kosovu. I da, Kosovo će biti tema na ovim izborima, ne može se od toga pobeći. Hoćemo da ostavimo kao izborno temu Kosovu malo kasnije. Znači, problem postoji, on neće mirovati, problem neće mirovati, iako i pregovori, kažem, pogotovo neki veliki dogovori, će vjerojatno biti ostavljeni za posle izbora. Da, gospodine Ristiću, evo sad većinski deo Srbije priprema se za izbore, ali od vas bih volela da čujem kako je ovih dana na Kosovu i kako je pogotovo posle svega onoga, posle oruženog sukoba koji se desio u Banjskoj. Pa ovih dana, kao i svih ovih prethodnih dana, slična je situacija. Mislim, javnost je uglavnom upoznata sa time. Praktično je klasična okupacija. Ljudi su ovde u potpunom onako okruženju bez bilo kakvih prava. Mi smo sada na nekom nivou potpuno onako obespravljeni. Dakle, naša prava su sada i ispod onoga što je čak i takozvani ustav Kosova garantovao, ispod nivoa Ahtisarijevog plana. Dakle, a da ne govorimo neko poređenje sa situacijom koju smo imali na Kosovo i Metohiji, pre svega ovde na severu Kosovo i Metohije do 2013. godine, odnosno do potpisivanja Briselskog sporazuma. Dakle, situacija nije dobra. Evo, pažljivo sam slušao na početku emisije vezano na vaše pitanje da li se očekuje da će ovih dana i u vreme izborne kampanje, u vreme izbora da se traže nekakva rešenja u ovoj šatlu diplomatiji. Ja delim takođe uverenje kao gospodin Vukadinović, neće se neke velike, verovatno, odluke donositi.
pre svega moje to utisak i to je moje mišljenje da mislim da ovi koji pregovaraju oko Kosova ispred Evropske unije, mislim da neće ometati na bilo koji način Aleksandra Vučića na ovim izborima. A šta će biti posle izbora, vidjet ćemo. Ja se bojim da će se desiti ono čega se mi najviše i bojimo. Da, evo sad vas sluša vas i vi kažete oni neće ometati Aleksandra Vučića na ovim izborima. Kako vi to razumete? Šta to znači za naš narod na Kosovu? Pa praktično to znači još jedan strah, još jedna zebnja, još jedna neizvesnost, ali nažalost ako treba da prognoziramo na osnovu iskustva koje imamo do sada sa Aleksandrom Vučićem, na svim mojim izborima on je uoči izbora obećavao sve i svašta od toga da će nas zaštititi preko toga da nikada neće priznati lične karte Kosova, da nikada neće odstupiti od naših registarskih oznaka i tako dalje, da ne ređam. Sve to govori u izbornim kampanjama, a onda odmah ili neposredno u nekom periodu iza izbora praktično je sve to dao. Tako da ovo što je praktično i preostalo, nažalost, a to je ovo što se ovih dana, što imamo prilike da čujemo i od evropskih predstavnika i od gospođe von der Leyen, da se od Aleksandra Vučića očekuje de facto priznanje nezavisnosti Kosova. On će naravno u kampanji se zaklinjati da to nikada neće uraditi, ali Srbi na prostoru Kosova i Metohije upravo strahuju da će se desiti sutra. I sa šta vi na ovo kažete, gospodine Vukadinoviću? Dakle, zašto ta podrška sada? Zašto smirivanje tokom predizborne kampanje? Prvo, bit će relativno smireni stranci, zapadnjaci u pritiscima na Beograd, baš zato ne bi kvarili Aleksandru Vučiću mapu puta do pobede i do ispunjavanja raznih stvari koje je obećao, ali ne samo obećao, jer oni kažu, pa vi stalno kažete kako, mislim, oni vas, naprednjaci, vi kažete da će on ne znam šta, a on evo 10 godina ništa. Ja moram da podsjetim sebe, vas, one koji nas gledaju, mislim, čak i ljudi koji se bave politikom, a kamoli obični građani to i zaborave, smetnu sa uma šta je on sve učinio, predao, potpisao. Kada kaže, nije ništa potpisao, pa nije da nije svašta je potpisao. Od tog briselskog sporazuma, 13. pa 15. pa vašingtonski 2020. pa ovog sada pod pritiskom od Svetog Jovana, je li tako, ove godine, od januara i februara u Briselu, u ovome Ohridu. Dakle, svašta je to mnogo prihvaćeno. Tako da nije tačno da nije ništa potpisao, iako je to jako važna stvar i kojom će oni mahati u kampanji. I ovo je prihvaćeno. I mnoge, evo, situacija na Kosovu, na severu, što je možda svedočio i gospodin Ristić, mogu svedočiti ljudi koji tamo žive ili koji tamo idu. Većina ljudi, naravno, tamo ne ide, kao što ne ide u razne druge delove Srbije, mislim, ako ih put ne nanese. Dakle, pre 10 godina, ja jamčim, bio sam tamo, odlazio sam, to je funkcionisalo kao deo, kao organski deo Srbije uz određene teškoće sitne. Dakle, sada to je definitivno funkcioniše kao deo Republike Kosovo. Dakle, oni su obespravljeni bukvalno i u ljudskim pravima. Ne govorimo o tome da sporimo se čija je to teritorija. Govorim sad o životu, o stanju na terenu. Ali većina građana Srbije ne zna da je takvo stanje na terenu i to je naravno žalosno. Ja sam zahvalan i vama i lično čak i evo, onima koji tu temu drže koliko toliko. I ja sam slušao i u vašem studiju i nekim drugim studijima ljudi koji ozbiljni, navodno, neki su lideri, neki su kao savjetnici, neki su analitičari, koji kažu temu Kosova treba skloniti kao da ne bi delila, Bože moj, opoziciju, treba skloniti iz kampanje. Ne možete je skloniti i da hoćete. A drugo, znači, prosto nije ni moralno, nije ni moguće da je sklonite. Ali što je interesantno, odgovor naše pitanje, to smo bacili baš to, Kosovo, kako mislite da je položaj iz države Srbije i Srba, da smo razgovarali Srba i Srbije, na Kosovu sada i pre dolaska ove vlasti. Ni na jedno pitanje nemamo tako jednoznačan odgovor i kod ljudi koji su, naravno, nacionalna desna, što god to znači. Vi govorite o istraživanju srpske... Govorim o istraživanju Nove srpske političke misije. Posljednje istraživanje, to je objavljeno. Samo da naglasimo gledalcima da to niste rekli i to je pitanje na koje je najdramatičnija bila razlika u odgovoru. Jeste. Znači, patite, kad pitate da li živite bolje ili lošije nego pre 10 godina ili pre dolaska ove vlasti,
I tu pretežu različite odgovore i tu glasi otprilike u skladu sa svojim afinitetima političkim. A to su bile pa, trećine. Isto, da? Lošije otprilike i... Trećine. Tako. Ali ovde kada pitate znači, da li je položaj države Srbije i Srba na Kosovu danas bolji nego što je bio pre dolaska ove vlasti, onda, šta je važno, i ova nacionalna, desna, patriotska, kakva god, opozicija, i ova proevropska, građanska, pa i deo glasača vlasti, vladajuće stranke, posebno SPS-a, ali čak i naprednjaka, kažu da je lošiji položaj. Pa onda, znači, zašto bi tu temu sklanjali kada čak i neki koji glasaju za vlast i praktično svi koji glasaju za opoziciju dobro. Kažu da je to lošija opcija. A ko ima interes da se ta tema skloni? Je li to vladajuća stranka? Apsolutno ima vlast. I ima, jer i misle da imaju jedan deo ovih, ali više su to nevladin sektor, možda neke ambasade, ovaj ili tako dalje, koji kao prilike ne bi se talasa oko Kosova, se ne bi dizala ta nacionalna temperatura, ali ako gledamo čisto izborno. Nezavisno od toga šta mislimo. Znači i oni koji misle da je, čak i da je ono Kosovo, ta priča propala, i oni se kažu da je lošija pozicija. I oni koji misle da nije gotovo i da se može i vredi boriti za Kosovo, takođe kažu da je pozicija države Srbije dobro, lošija Kosovo. Znači to je par excellence tema. Gurnut je po tepih, je rekao i nemoguće i nemoralno i misle da se to neće dogoditi, ali mi je žao što nije napravljen tu neki širi front posebno na ovoj nacionalnoj strani, to je skandal što ide ovako u 5-6 kolona, nije to sad tema, ali će se da uđe u zapisnik. Posebno zbog toga ako kažu... Kad ste već kod toga, ajde mi to objasnite. Skandal je što desnica nije u jednoj koloni, po vašem mišljenju. Da, makar dve. Makar dve. Ali ako su ovi sa mnogo većim razlikama na ovoj levoj, ili kako je nazivaju, sa realno mnogo većim razlikama i personalno i ideološko, našli interes ili ne znam, shvatili da je treba da izađu u jednoj koloni. Kažem, ne bi bilo smak sveta i da su u dve, ali svejedno, izašli su u jednoj koloni ili izlaze. A ovde, gdje vi ne možeš mikroskopom da nađeš ozbiljnu političku razliku i popisanju Kosova. A šta vi tu vidite? Hoćete da me posvjetite sa svima, ali nemam problem neću da kažem. Neću da vas svađam nisakim. Ovde ste. Pa, šta vidite se. Tu? Pa ja vidim ili strahovitu slepilo političko, i previđanje toga kako građani doživljavaju tu stvar, mnogo veću nego što postoji na ovoj levoj strani. Znači, ili slepilo političko ili neki mutan politički interes, da vam kažem najdirektnije. Znači, ili neki politički interes, kome odgovara, pitali ste malo čas, odgovor je isti, odgovara vlast. Ponovo vlast. Ali ovog puta ne sumnjivo vlasti. To da izađete u pet kolona, sad ih je pet kolona. Dakle, to je nebranjivo. I još i nešto, kažu, pa evo ako imaju svi cenzus, prvo pitanje je da li svi imaju cenzus. Ali čak i da imaju svi cenzus. Pa i ovi su mogli da se sastave, ne znam, u 3-4, ali postoji tu jedna vrsta energije, bonusa, koja se dobija na to ako ideš u jedno ili dve kolone. Dakle, to deprimira deo opozicionih glasača. Neki od njih će možda glasati za ovu drugu opciju. Neki drugi će glasati za ovu možda krenu levu. Ali neki će ostati u abstinenciji, razočani takvim stanjem, govorim o ovim glasama, a neko možda čak kaže, ma nosite svi dođeva, lepo idem ja kod Vučića. E, hajmo mi sada do gospodina Ristića, da nam malo prokomentarišete. Gospodine Ristiću, kako vama izgleda ovo, ako možemo tako da kažemo, renoviranje vrha Srpske liste? Dakle, o čemu se tu radi? Na čelu je dr. Zlatan Elek. Kakva poruka je poslata smenom vrha i sadašnjim njenim sastavom? Pa da vam kažem jednom narodnom izrekom, kad se vodenica pokvari, popravlja se vodenica i popravlja se vodenički točak, a ne menja se mlinar. Dakle, vodeničar. Ovde je više nego jasno da taj koncept takozvane Srpske liste, koji je ovde više od 10 godina pod komandom Aleksandra Vučića, doveo je sve nas do ove katastrofe, do praktično bezizlazne situacije. Tako da ta činjenica što su oni, da tako kažem, personalno zamenili neke ljude na čelu Srpske liste, za koje ne mogu da kažem, niti za gospodina Eleka, niti za deo tih potpredsednika, da su nečasni ljudi, ako bi gledao šta su radili u okviru svojih profesija. Ali to nije dovoljno. Više nego jasno da oni neće imati slobodu da bilo šta rade, da tako kažem, po sopstvenom nahođenju, već će se nastaviti ono što smo imali do sada, direktiva iz Beograda, pre svega od Aleksandra Vučića i od, da tako kažem, Srpske napredne stranke. Oni će i dalje nastaviti da budu servis Srpske napredne stranke. Tako da
Srbi na prostoru Kosova i Metohije ne očekuju praktično od tih promjena neki boljitak. Ali evo kratko, kad smo već kod izbora, pa vi ste, bilo je pitanje da li će tema Kosova i Metohije biti na ovim izborima. Bez obzira što vladajuća stranka ima razloga, jeli, da mnoge teme izbjegava kada je Kosovo i Metohija u pitanju, a to su svi ovi njihovi katastrofalni porazi koji su ovde doživjeli na zaključno s ovom nesrećom koja se desila u Banjskoj, ipak će to biti i, ja mislim, i njima ponovo tema. Ako je suditi po narodnom verovanju, jeli, Srbima na Kosovu i Metohiji u narednih mesec dana će se intenzivno i stalno štucati, dakle, zato što ćemo biti pominjani ne samo od vladajuće stranke, već, verujem, i od drugih učesnika izbora, ali pre svega od Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića, koji će i dalje upućivati te lažne poruke da će zaštititi narod, kako voli Srbe sa Kosova i Metohije i tako dalje, ali ono što će biti ovde vidno u narednih mesec i nešto dana uoči samih izbora, pa i na sam izborni dan, ponovo ćemo imati pritiske, pretnje, ucene i tako dalje, kako bi Srbi koji su preostali ovde da žive krenuli put Raške, Novog Pazara i u drugim gradovima koji budu određeni za glasanje na parlamentarnim izborima, da izađu i da glasaju Aleksandra Vučića, kako bih mogao da se pohvali ponovo nekakvim visokom izlaznošću ili visokim procentom koji će dobiti na ovim izborima. E, samo vratit ćemo se samo, gospodine Ristiću, da zaključimo ovde u studiju. Evo kaže, gospodine Ristić, štucaće se. Koliko sam razumela, štucaće se, ali to je sve. Dakle, doći će ljudi na obodne opštine da glasaju i... I glasat će verovatno većinski za onoga koja su glasali ranije, ali to nije dokaz ni za šta osim za totalnu kontrolu koju još uvek vlast ima nad glasačkim telom dole. Taj entuzijazam je pogubljen, poverenje je izgubljeno u velikoj meri, ali malo po inerciji, malo pod pritiskom, a malo iz očajničke želje da veruju da ima neka država koja o njima brine i neko u Beogradu koja njima brine. Su oni zaista u očajnom položaju. Ja ne mogu da zaveri ništa tim ljudima. Ali ovo moram se vratiti na ovu temu koja je jako važna i koja je možda vama, nama ili nekolicini koji se bavimo njima jasna. Ali nema teme na koje možete postići veći konsenzus u kritici vlasti i politike Aleksandra Vučića. Kao što rekao, bolji život standard. On kaže, vlata, on crta one table, procente i tako dalje. Pruge, putevi, i ovi kažu, nije to baš tako. On tu ima ništa da izvadi. Kad reč o Kosovu i Metohiji, on bukvalno nema ništa, sem da ponavlja mantru da nije ništa potpisao, što nije tačno, i može da kaže ovo drugo, neće biti pogroma, neće biti oluje, ali zapravo mi imamo jedno curenje. Nema oluje u smislu, ili bar, nadam se, neće biti u smislu to odjednom, pa se čitao stvarništvo seli. Ali de facto, od dolaskove vlasti, a posebno posljednjih godina, mi imamo jedan stalno oticanje građana Srba sa severa Kosova i Metohije, uopšte sa Kosova i Metohije, samo što je ta, kako rekao, oluja u jednom produženom trajanju. E, to su ti porazni učinci ove vlasti i zato bi oni volili, osim što će se busati u grudi, da zapravo ta tema bude što manje prisutna, a da on može da priča načelno. Nisam imao sankcije Rusiji, izgradio sam toliko pruga i puteva i tako dalje. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala i vama najlepše, gospodine Ristiću, što ste nam se uključili večeras u emisiju. Hvala mnogo. Vi ostanite uz nas. Ovo su teme koje slede. Govorimo o tome postoji li gen za zavisnost. A ići ćemo i na zanimljivu izložbu poštanskih marki. Među nama prva je izbačena takmičarka iz najvećeg gubitnika, Aleksandra. Posle dve decenije provedenih u Španiji, porodica Marinković se vratila u Ovčar Banju i po povratku u domovinu započeli su sopstveni biznis, otvorili su kafić, uspešno su ga vodili sve do pre nekoliko dana, kada im je objekat najpre demoliran, a onda i zapaljen. Kako kažu, prethodno su odbili da plaćaju reket, a od policije kojoj su se obraćali nisu dobili zaštitu.
Ovako izgledao kafić porodice Marinković u centru Ovčar Banje. Radio je godinu dana, a onda se našao na udaru kriminalaca koji su ga prvo demolirali, a potom i zapalili. Kako kaže Marinković, to se desilo jer je odbio da plaća reket. 22. su došli da lome lokal, imamo na snimku kad je to bilo, i uveče su došli kad je bila porodica, žene i deca tu, jednostavno beskrupulozno davanje izjave. Mi smo državni ljudi, mi radimo za državu, mi lomimo sve, nama policija ne može ništa. I oni su odradili svoj posao kako treba, izlomili sve što treba i ne treba i rekli su ovo je samo početak, sledeći put dolazimo uskoro, to je to. Kaže da nije dobio zaštitu policije i da samo pukom srećom u požaru nije bilo nastradalih. Trezveni smo bili da pokušamo da pomognemo ljudima kad je gorelo objekat, smo ostavili do gore. Neprocenjena je vrednost objekata. Ja sada pričam da li je to 100-150 hiljada evra, to je jednostavno, to je samo po inerciji mogu da kažem, to imaju neki predmete koji su jako više vrede. Pre nekoliko meseci na jedan kafić u centru grada izvršena su dva topovska udara od kojih su stradala stakla i na stambenoj zgradi. Potom je u prislonici izgoreo ugostiteljski objekat koji još uvek nije bio otvoren, a goreo je i gradski automobil na parkingu. Iako je gradonačelnik obećao brzo hapšenje dva lica, slučaj nikada nije rasvetljen. Pojedinačni slučajevi paljenja automobila, ja mislim da je to pred istražnim organima, dokle se stiglo, nemam tu informaciju jer nisam ni učesnik, niti deo tog događaja u bilo kom smislu. Zbog svih ovih incidenata koji opoziciju posjećaju na 90. zatražena je rasprava o bezbednosti u Skupštini grada. Imali smo pre 10-15 dana u jednom kafiću gde su upali momci sa sumnjivom prošlošću i pretukli dva građana grada Čačka u isto vreme. Smo imali hapšenje trojice aktivista koji su se protivili izgradnji vidikovca na Kablaru. Sa druge strane, načelnik policijske uprave kaže da je stanje bezbednosti bolje nego ranije i da nema organizovanih kriminalnih grupa. Da bi neka grupa bila organizovana, kriminalna grupa mora da ispolji neke kriterijume koji su tačno definisani. Mi trenutno nemamo organizovanu kriminalnu grupu, nije da postoje u formalnom smislu da postoje kriminalne grupe gde se zna ko šta radi ili u manjoj ili većoj meri, sigurno da ima. Ja vam sad ne mogu iznositi naravno nikakve detalje. Za razliku od policije, javna tužilaštva se do sada nisu oglašavala povodom poslednjih incidenata, što je postala uobičajena praksa. Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova.